Jesam ih koga opljačkao? Nim snu? Strašno, strašno! I danas kao takvog dana probudim se i skujem plan. Sesti u zasedu i sekirati se što niko u zasedu ne upada. U stvari plan mi se sjajno ostvarujem. Evo, sekiram se. Pa ti sve sama ti još kažeš kako nije normalno što me da razgovara sa Kručkom. A ti, majko moj, pita sam sa sobom. To nije normalno. Ako hoće da znaš. Pa ja biram s kim pričam. Neću valjda stavam da pričam, na primjer. Čekaj, ti si upao u moju zasedu. Ja je ili živo? Ma što se dereš, nisam glup. Ja je. Budi bok s nama. Mešam petlove i kokoši. Petlovi ne nose jaja, osim kad ih šetaju kotarici. A gde je meni kotarica, zašta ti služe oči, da nam ih ivede, jel? I šta će ti jaje, da se igraš pa da ga razviješ? Daleko bilo. Glupi vuk, da nećeš možda da ležiš na jajet. Ja da neću, nego ću da večeram. Pa šta da ti jaje brani društvo? Ne, nego da ga pokuta. Kusa se supa, a jaje se... Ma, hoće da pojede jaje, pa joo, bezobrazluk, ne obdila ni bezobrazluk, prijavit ću ja tebe gdje treba, mordačina jedna mužišta, matura. I šta sad, najbolje da malo udaram glavom u batinu. Joj. Da li mi je lakše? Nije mi lakše, a sve bi moglo biti divno. Ja u zasedi ovako. Žrtva lepo upadne u zasedu, ovako. Ja pred žrtvu hop, žrtva sape uvis, ja batinom tup, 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 žrtva uneses. I tako ja to zamišljam. Ej, znate šta? Ja mislim da mi Vuku pomognemo, znate? Moramo da mu pomognemo, inače će da pobenavi. Znate šta? Da mu neko od nas lepo upadne u zasedu, da se kobajagi kao prepadne i dozvoli da ga Vuk opljačka. Odlična ideja, odlična. A ko da bude žrtva? E pa ja ne umem tako da se pravi. Od mene će se uplašiti. Ajde ti, Deko. Ajde, zvao sam. Da. Pa šta je? Pa dobro, ti hoćeš da me pljačkaš, nećeš? Da. Ja ti lepo namjerno upadnem u zasedu, a ti šta? Pa. Zabečeš ti, kakvo zasedu, gdje ti je zasedu? Pa, imam ja i druga posla, znaš? Da. Ej, čekaj, i šta sam propustio, nisam ni za šta. Znam šta ću, idem da upadnem u nečiju zasedu i da se upropastim. Ide. Aj sad, opa. Tako mi treba! Šta je ovo? Ne može čovjek, to je spas. Ni kosku da zakopa na miru. Ulezi! Laku noć.